Niz aktivnosti u cilju bezbednog učešća dece u saobraćaju sprovodi Crveni krst. Ove aktivnosti usmerene su ka deci, ali i vozačima, a intenziviraju se u septembru mesecu kada Crveni krst realizuje akciju Bezbednost dece u saobraćaju. Ova akcija za ciljnu grupu ima đake nižih razreda osnovne škole, a prvenstveno đake prvake. Crveni krst Bačka Palanka tradicionalno svake godine u svom planu i programu obeležava i realizuje aktivnost bezbednost dece u saobraćaju. Samim tim promovišemo i upućujemo sve učesnike u saobraćaju kako bi sigurno i bezbedno učestvovali u saobraćaju. Počela je školska godina i samim tim je što više dece i učesnika u saobraćaju. Osim jasno obeleženih pešačkih prijelaza, treba uputiti apel da deca nose odeću jarkih boja i torbe sa fluorescentnim trakama. Deca su sada na početku godine najugroženiji učesnici u saobraćaju, jer se neki prvi put susreću kao učesnici u saobraćaju i to sami, bez roditelja. I zato apelujemo, znači, na sve vozače da obrate pažnju gde se nalaze škole, da na saobraćajne znake i da se pridržavaju saobraćajnih propisa. Prva saznanja o tome kako se treba ponašati kao učesnik u saobraćaju mališani dobijaju od svojih roditelja. Ta saznanja proširuju kao predškolci, a dolaskom u prvi razred o pravilima učešća u saobraćaju dobijaju u školi. Saradnja osnovnih škola Crvenog krsta i autoškola u Bačkoj Palanci i Bačkopalanačkoj opštini usmerena je upravo ka bezbednosti đaka prvaka koji polaskom u školu postaju i samostalni učesnici u saobraćaju. I ovo već tradicionalno svake godine imamo jako lepu, uspešnu saradnju sa Crvenim krstom. Uvijek ono organizuje ovako jednu akciju gde se đaci upoznaju sa pravilima u saobraćaju. Evo sad, ovom prilikom smo došli ovde u autoškolu Flash u organizaciji Crvenog krsta i evo deca uživaju, saznaju ono što je neophodno, tako da mislim da je to vrlo korisno na kraju krajeva, jel tako? A i u toku školske godine će se oni i dalje informisati, upoznavati, jel tako? Proširivati svoja znanja kako bi bilo što bezbednije za njih kao učesnici u saobraćaju. Sad za ovaj početak roditelji obično decu još uvek dovode i odvode. Mi im sugerišemo naravno da se koristi pešački prelaz. Policija takođe ima akciju s početka školske godine da policajac stoji tu u blizini pešačkog prelaza kako bi regulisao, kontrolisao saobraćaj da bi oni bili što bezbedniji, ali svakako treba napomenuti i skrenuti pažnju roditeljima da ima oni stalno govore da moraju da paze kako prelaze put, jer nema semafora ovdje, ali ima pešački prelaz koji bi trebalo da koriste pri prelazu, a ne neki drugi deo koji nije bezbedan. Đaci prvaci su najosjetljivija populacija izložena rizicima u saobraćaju. Polaskom u školu oni se osamostaljuju i put koji prelaze od kuće do škole i nazad moraju da prođu bezbedno. Mi se trudimo uvek kao autoškole da učestvujemo aktivno u celoj u bezbednosti saobraćaja naših dece prvenstveno početkom godine, a inače se trudimo da ta saradnja bude i ne samo u toku 1. septembra i tom periodu kad su deca tek kreću, nego da bude i u toku godine. Znači, bit će uskoro i takmičenje od strane opštine, ispred opštine ćemo održati se jedno takmičenje u kome ćemo isto učestovati da decu što više animiramo da se uključe u saobraćajne sekcije i da su što upućeniji u celu priču oko saobraćaja. Tako da je to jedna lepa saradnja između Crvenog krsta opštine i nas kao autoškola. Značaj prevencije u oblasti edukacije dece o pravilnom učestvovanju u saobraćaju je nemerljiv, a pored predavanja u školi organizuju se i likovni i literarni konkursi na temu saobraćaja, kvizovi, takmičenja kao i obuke o pružanju prve pomoći. U saobraćaju se samo jednom greši, stoga posvetite više vremena saobraćajnom vaspitanju dece i tako sprečite njihovo stradanje u saobraćaju, kažu u Crvenom krstu i apeluju na roditelje vozače da učine sve za bezbednost dece u saobraćaju, jer su zato odgovorni i kao roditelji i kao vozači.